Kada stupe na snagu neke od zakonskih uredbi, stupa na snagu i jedan od najvećih problema koji muči vozače, a to je koliko košta kazna za neizvršenje nekih zakonskih normi. I to ne bi trebalo da ih brine jer naplata kazni za zimske gume se ne naplaćuje ukoliko na kolovozu nema snega, leda ili poledice. Zbog bezbednog saobraćaja trebalo bi da se menja na vreme, jer oni malo kasni sa menjanje zbog dobro vreme, sad toplije, trebalo bi ranije da se menja od 1. novembra. Baš nisu svi spremni, znači menja se, ali nije to. A Jetović savjetuje vozače da ne čekaju loše vreme, nego da četvorotočkaše pripreme sada dok još nije hladno. Na pitanje da li vozači dolaze i mimo ovog perioda kada je obaveza da zamene gume, odgovara. Nije baš mimo 1. novembra, zato što oni vidu više vremenski. Toplo je da ne haba gumu zimsku, a guma ne može se haba nedelju dana pre ili dve da se montira od pre 1. Znači novembra. Imate li puno posla sada? Pa sad će da krene, znači već počelo da gužva malo da bude, ali bit će. I već u suvo montiramo to, sad neko kad zakasa neku gumu da se krpi. Dakle, vožnja u suvim uslovima s letnjim pneumaticima posle 1. novembra nije kažnjiva, ali ako se dogodi saobraćajna nesreća, vozač vozila koje nema zimske pneumatike plaća kaznu i svu štetu nastalu u nezgodi.